Ćao svima, ja sam Petar. Hadi, danas ćemo igrati Minecraft. I krećemo. Odmah na početku, to je dobro. Napravit ćemo krevet. I ovo će biti nova sezona Minecrafta. Da napravim krevet samo. Samo nešto popravim i odmah ću se vratiti. Ćao. Evo nas nazad. Sam se nešto popravio, nešto sam video, nema veze. Evo ga, prva stvar nam je Vuna, prvi XP. Dobro, odmah ću moći da napravim krevet, što je dobro. Odmah ću napraviti. Ja se da ću isključiti zombije za sad. Ja ću epizoda da ću nešto odradim. Vidjet ću kako bude imao vremena. Ja te ubijem. Znači nisam ja baš toliko dobar u Minecraftu. Sad sam... nemoj da... Sad ja radim. Valjit će mi. Moram još podešavanje, sad sam stigla. Iza sada malo pa ću valjda uspjeti da napravim krevet. Vidim zombi. Isključit ću ih ja za sad. Tako mi se gurnije. Možda napravim i neću praviti od drveca, nego ću napraviti u stijeni kuću. Mogu i tako mi još uštedim blokove. Još ih dobijem, ne uštedim ih samo, nego ih još i dobijem, što je jako dobro. Ne znam šta sve može se napravi u ovoj verziji. Pošto ja sam prije na 0.13.1, ovo je 0.14.0. Eno i tamo brdo neko. I neću da trčim. Polako sam. Možda još malo budem lijetan level to. Želim tamo i kamen. Sada ćemo napraviti brzo kamen i kamp. Inače, evo ovo je moj skin. Prvo crafting table, što piće. Da ćemo da ga postavimo tu, evo kramp. Neće biti, ja ću poslije još proširavati moju kuću, ali sasvim nek bude mala. Možda ako nabavim neki, ne mogu da verujem. Da li je ovo realno? Ja sam baksuz. Nećemo tu voditi. Što tu je voda i... Ne bi ja da zatvaram vodu i te gluposti. Se bavim s tim. Ja u Minecraftu. Evo to je moj pećina, što je dobro. Ne znam da je da pravim sad. Evo idem ovdje, ću probati da napravim. Valjda nema tu. Idemo... Naši prvi kamen, nisu prvi, ali skoro. Sad vidimo kako sam u Minecraftu. I da unes... Neću ja proširom, pa ću onda poslije. Nadam se da bude ovaj dug serijal. Da neće odmah da mi propadne. I sad ću opet da se snalazim. Evo, crafting table. Tu krevet odmah ću da napravim
ga postavim. Tako. Najosnovnije stvari. Dalje napravit ću sad pećnicu. Pić, evo ga. Možda napravim tu ogradu. Ja mislim da ću odrastati da živim. Mislim, možda i neću, vidjet ću. Evo idem tamo da vidim šta ima u onoj pećini tamo. Da je ona sad. Samo da označim meni da mi je kuća. Za svaki slučaj. Pošto nisam ja baš najbolje snalaženju. Valjda se neće izgubiti. Skoro sam rekao valjda će da se izgubim. Mislim da je to dalje. Ali blizu je to. Evo prvo ćemo ovu neću. Ova je izgleda veća. Što je veće to je bolje. Duboko. Skopavamo to, ne znam nikako pisašo da sam upao. Evo, ovako ću, pravit ću stepenice. Ću da idem naglo. Šta je tu dala? Jao. Ti ono tamo kako... Jao, šta je? Jao, ali je ovo veliko. Samo da nađem ugalj, to mi je dosta za početak. Našao sam metal. Nijem uglja. Jao. Uglju trebaš mi. Evo ga, odlično. Znači ovo je odlično za prvi epizodu. Znači imamo ugalj. Sada ću se vratiti po metal. Možda i neću, sad ću da ga pokupim. Uzet ću ga sad, napravit ću kamp. Valjda se nisam izgubio. Nisam. Evo ga, pravila ovo. Dosta će biti ovo, sad znam barem da imam uglja ako mi bude zatrebalo. Sad se vrati treba. Ovo su mi tu stepenice. Da su mi stepenice. To su. Onaj metal treba da je... Evo ga, to je. Odlično. Ovo. Stavit ću tu blizu stepenice, ja, za svaki slučaj. Idemo kramp. Skopamo taj metal i da se vratim. Odlično. Ne vidim ništa sad. Mislim da ćete vidjeti još gore. Samo. Ne, evo ima. Kako se vratim. Evo, sad će. Neko uđe sad na moj brat. Možda ću snimati s njim. Verovatno ću.
Evo ga, napolju smo. Evo! Mama me zove, sad će kasno. Vraću se u kuću, to će biti to za ovu epizodu. Evo sad sam malo. Tu ću završiti epizodu. To je bilo to za epizodu. Vidimo sad. Ćao.